Prvo imam jedno pitanje. Da li konzumirate šećer u bilo kojoj vrsti, gazirano piće, slatkiš i sladoled? Kao da ne konzumiram šećer. Znači, slobodno možemo reći da ste vi na belom. Ja ću vam sada pokazati u prezentaciji rešenje za vaše izlečenje. Kao i velika većina uspješnih priča, i mi smo krenuli od problema. Konkretan problem je bio taj što pre 2 godine na tržištu nije bilo dosta ukusnih, a zdravih slatkiša. Mi smo mogli taj problem da ignorišemo, ali smo odlučili da uzmemo stvari u svoje ruke i da pokušamo da promenimo. Šta smo radili? Počeli smo da pravimo u kući slatkiše. Oni na početku nisu bili toliko sjajni, međutim, bivali su sve bolji i bolji, dok na kraju nismo došli do našeg prvog proizvoda, što su kuglice. Čim smo probali prvu kuglicu, ovako izgleda kutija, odmah smo shvatili da smo pragu nečeg velikog i rekli smo, ja imam san, odnosno san ima mene. Par meseci smo razmišljali da li da uđemo u sve to iz razloga što smo znali da za bilo koji biznis, ako se radi na pravi način, potrebno dosta i ulaganja i vremena i razmišljanja. Međutim, kako smo shvatili da su svi parametri pozitivni, odlučili smo da krenemo u tu priču. Budući da je Jelena, devojka koja je sa mnom, moja buduća žena, i ja dolazimo iz marketinga, nije nam bilo toliko teško da napravimo strategiju, pre svega brand, vizualni identitet i sam proizvod. On izgleda ovako. Bitno mi je ovdje da kažem da mi koristimo prirodne sastojke, zaslađivač je urma, što je jako bitan za drugi deo priče. Nakon nekih 6-7 meseci od lansiranja proizvoda, pričamo o internetu, dobili smo ove rezultate. To je 10.000 konzumenata i preko 90% povratnih klijenata, što, složit ćete se, nije mala stvar. Međutim, dolazimo do momenta zbog čega smo mi ovde. Naš USP, šta nas stvarno razlikuje od konkurencije? Da li volite sladoled? I on voli. Kreirali smo prvi prirodan keto sladoled u Srbiji. Šta to znači? To znači da keto ishrana koja se bazira na zdravim mastima, mi koristimo uglavnom kokos u obliku kokosovog krema ili mleka kao bazu za ovaj sladoled. Čekaj, ako sam ja na ketozi i jedem ovo, da, ne smeta ničemu? Ne smeta ničemu, da. Ne poremećuje keto sladoled. Okay. On će biti, da, razlika u odnosu na kuglice je što ovdje zaslađivač stevija. On će biti namenjen kako ljudima koji su na keto ishrani, tako i dijabetičarima, a možda i najviše ljudima koji žele maksimalno da uživaju uz neki minimalni unos kalorije. Sladoled je ujedno bio i strategija za naš lokal. Nakon 6 mjeseci kad smo ostvarili sve one rezultate koje sam malo pre isprezentovao, odlučili smo da jednostavno podignemo biznis na neki viši nivo i da otvorimo lokal koji će biti gotov za neke 2 nedelje. Ovaj proizvod nam je strategija za lokal. Željeni rezultat je skidanje šećera.